Poštovani gledaoci, dobroveče i dobar dan. Dobrodošli na kanal Glasa Rasejanja. Danas je sa nama Nemanja Dobrić. On živi na Tajlandu i ispričat će nam svoju životnu priču. Nemanja, dobar dan i dobrodošao u Glas Rasejanja. Dobar dan, Tatjana. Hvala na pozivu. Veoma sam uzbuđen, ovo mi je prvi put da sam u nekoj ovakvoj emisiji i hvala vam na prilici da govorim o svojoj situaciji. Nemam baš neku priliku da često pričam o ovoj trenutnoj situaciji. Nemanja, otkud ti na Tajlandu? Sasvim slučajno, nakon završetka studija, masterirao sam u Novom Sadu i desilo se da mi je devojka ovde već, devojka je sa Tajlanda, tadašnja devojka sad već Berenica, i rešio sam kada sam već, kada je ona već tamo, da pokušam i da odem da vidim kako izgleda živjeti tamo, biti malo samostalan, raditi na sebi i iskoristiti tu diplomu koji sam dobio na fakultetu i to je tako krenulo. 2019. godina, 2019. sam ovde. Reci mi koji si fakultet završio i u stvari tebe, znači ti 2019. taman dolaziš pred samu koronu na Tajland. Tačno tako. Nekoliko mjeseci pre korone, to je bio septembar 2019. Završio sam master studije na PMF u Novom Sadu, master profesor biologije i geografije. I nisam uopšte radio u Srbiji, automatski sam krenuo, od samog starta sam počeo da radim ovde. I radim u struci, predajem nauku u jednoj privatnoj školi, a među vremenu sam promenio posao, sada se nalazim na prelazu iz jedne u druge školu, u drugu školu, izvinite, i tako da se bavim strukom ovde već neko vreme. Reci mi, tvoja verenica je Tajlanđanka. Tako je. Da, pa ajde malo nam onako koliko želiš detalja nam malo otkri, kako ste se sreli, gde ste se upoznali i eto ta tvoja odluka da baš ti odeš na Tajland, a ne da ona dođe u Srbiju, šta je tome kumovalo, da tako kažem? Upoznali smo se na internetu, kao što većina parova koji su iz tako dalekih zemalja, i nismo uopšte jedinstveni primjer, to tek shvatite kada dođete na tamo koliko je zapravo ima parova, ne samo iz Evrope ili čak i iz Srbije, koliko je zapravo parova koji su tako upoznali preko interneta. Prvi put smo se sreli u Finskoj, to nam je bio prvi dan zaljubljenih u Helsinkiju i tako smo odlučili da ja budem taj koji dođe na Tajland. Jer ima mislim da ja imam više prilika da radim na Tajlandu, da napredujem što se tiče karijere u poslovnom smislu, nego što bi ona imala kao Tajlanđanka u Srbiji, nažalost. I tako da meni nije bio neka problem. Uz veliku podršku porodice, naravno, svih prijatelja, odlučio se da se preselim ovde i da gradim život, karijeru, buduću porodicu, dokle god to vreme dozvoljava. Ako se naravno ne promeni prilika, ne promeni situacije, nešto neverovatno desi. Kažeš, radiš u struci. To je čak i za uslove da si ostao u Srbiji, pravo bi bilo čudo da čovek posle fakulteta uspe da nađe posao u struci, pogotovo za fakultete kakav je tvoj, zato što kod nas najviše prolaze zanimanja faktički da čovek ne mora uopšte da bude obrazovan. Ti si vrlo obrazovan čovek i uspeo si da nađeš posao na Tajlandu. Kako? To je jedna specifičnost Tajlanda i rekao bih jugoistočne i istočne Azije, gde je usko profilisano koja struka je najviše potrebna u tim državama. Nije slična situacija, znate sami koliko su popularne Zapadna Evropa, Severna Evropa, Skandinavija, jel Amerika, i možete da budete bilo šta, da radite bilo šta u tim državama. Od vozača kamiona do medicinske sestre do menadžera, sve je moguće. Ovde to nije takva situacija. Usko je profilisano najviše interesovanje, najveće potražnje u obrazovanju. Moja diploma je naravno vezana za to i zbog toga sam uspeo da se relativno lako zaposlim uz dosta sreće, naravno kvalifikacije, znanja engleskog jezika, usavršavao sam engleski dok sam bio kod kuće, radio sam na tome da bi mogao da pošto predajem na engleskom jeziku, predmet koji je nauka i to su neke, jel imati naravno diplomu, prikladnu diplomu, moguće je zaposliti se. Postoje male nijanse koje
kom engleski maternji jezik, kom engleski nije maternji jezik, postoje možda neka mala diskriminacija, svi se sa time suočimo, pogotovo mi koji nismo, kojima engleski nije maternji jezik, ali to je bio način na koji sam se ja zaposlio. Aplicirao sam pre nego što sam došao na talent, aplicirao sam u školu, imao intervju, odradio demo čas i sada već specifičnosti ko želi da se bavi predavanjem i ko želi u tome da uspe u ovim državama. Da ljudi i sada su ih nažalost promenilo, gde dosta nastavnika odlazi odatle, ali ljudi su širom Azije, od Japana, Koreje, Malezije, Indonezije, Vijetnama, su to veoma popularne, države za naše ljude. I iz mesta dakle sam ja znam nekoliko ljudi koji su u već spomenutim državama. Kako su se prihvatili Tajlanđani? Da li oni uopšte znaju za Srbiju i da li prihvataju strance? Mnogo stranaca dolaze naravno na Tajland, jer je velika turistička destinacija, ali kako su tebe ovako prihvatili da živiš baš kod njih? Tako je, da, veoma, veoma dobro pitanje. Velika razlika među biti turista na Tajlandu i živeti na Tajlandu. Kao i u svim državama, naravno. Kada vas Tajlanđani vide, uvek pomisle, na prvo loptu što bi mi rekli da ste turista. I ako pokažete da poznate jezik, vrlo brzo shvatite da niste turisti, da ste tu zbog posla, života i tako dalje. Pravu ste, tamo je veoma popularna destinacija, čak i kod nas. Interesantan je ovo podatak, da ja sam iz jednog veoma malog mesta koje zove Temerin, nedaleko od Novog Sada, iz jedne veoma male ulice koja nema možda 200 metara dužine i možda 20-ak kuća, i od tih 20 kuća, četiri porodice su putovale na Tajland na ulicu. Znači, jako malo mesto, jako mala ulica i odatle znam četiri porodice koje su putovale na Tajland. Tako da je veoma popularno. Ali nije, nažalost, popularno toliko da se ostane ovde da se živi i da se radi. Zbog ovih navedenih razloga, zbog veoma specifične profesije koje se traži, što ne znači da se ne zapošljavaju ovde ljudi koji su slučajni nastavnici pod navodnicima, koji nisu završili, nemaju diplomu iz obrazovanja, ali su došli, moguće je da predaju i da rade na Tajlandu. Tajlanđani su kao ljudi su veoma otvoreni, veoma skromni, veoma vole strance, zato što je turizam ovde sastavni deo život je veoma bitan što se tiče zapošljavanja lokalnog stanovništva, tako da su stranci i turisti veoma poželjni i dobro dočekani. Što ste bolji čovek, da tako kažem, bolje ćete proći, kao i svuda. Najviše vole dobre ljude, najviše vole ljude koji poštuju kulturu, koji žele da nauče jezik i koji razumeju kako stvari funkcionišu i prilagođavaju se tome. Tako da imate velike šanse da budete lepo prihvaćeni od strane lokalnog stanovništva. Ako naravno niste takvi, ljudi vas neće prihvatiti kao i svuda što se dešava. Eto, to bi neko bio moj najkraći odgovor, najuopšteniji odgovor. Ti si nam poslao i snimke sa Tajlanda koje ćemo mi da pokažemo u ovoj emisiji, a ja sam hoću da te pitam šta je to što je tebe na Tajlandu šokiralo negativno, a šta te iznenadilo pozitivno? Ono što nisi mogao da zamisliš uopšte o Tajlandu, dve stvari. Reći vam da o tome razmišljam gotovo svaki dan. Ne mogu da vam dam konačan odgovor, zato što su uvek se pojavljaju neke stvari koje me negativno iznenade, koje me pozitivno iznenade. Mogu samo da vam kažem najskorije stvari koje me negativno i pozitivno iznenađuju. Ajde da počnemo od negativnih stvari, to je saobraćaj. Čini se da saobraćaj ne funkcioniše na saobraćajnim pravilima kao što funkcioniše u ostatku sveta, nego funkcioniše u kulturi, kako da kažem, jednostavno kultura, biti pristojan i pustiti čoveka koji je ispred vas da prođe prvi, ne zato što saobraćajno pravilo tako nalaže, nego zato što je to pristojno. Eto, to je jedan od velikih šokova. I vidjeti jednostavno kako ljudi gledaju drugačije na saobraćaj. Naravno, mesto u kojem ja živim
je Pataja i svetski je poznato kao seks destinacija i za ljude koji traže takve stvari jako lako nađu, sve što je vezano za seks turizam, jako se brzo pronađe, jako je dostupno. Ja bih rekao otvoreno da je pozitivna stvar što to niko ne osuđuje i što se ljudi sa tim, što ljudi sa tim živi, na to se gleda kao na svaki drugi posao. To nećete naći u mnogim državama sveta. To bih rekao, to su jedno ti... Negativno je što mnogo ljudi to iskorišćava, mnogo ljudi to, pogotovo stranaca, što su žene smatrane nižim delom, nižim slojem društva, kada se govori o tim stvarima, to je nešto što mislim, ne sviđa, što se cela država sa tim i dalje bori i suočava sa tim i ide na bolje. Mnogo se promenio talent u ovih, živimo u, za ovi ljudi koji žive ovde, razumeći me, što želim da kažem, da se mnogo talent promenio iz zadnjih 2,5 godine, od kada sam samo ja ovde, ja sam prisustvovao i svedočio velikim promenama u društvu i u državi, što se tiče svega vezano za ponašanje, za pogled na svet, na društvo, sve, svi pogledi. Najpozitivnija stvar je hrana. Najpozitivnija, još jedna pozitivna stvar je spremnost da ljudi, kako da vam kažem, da se ljudi, da ljudi ne brinu toliko o poslu. Ima naravno ljudi koji su mnogo previše orijentisani na posao, ali većina ljudi nije toliko obuzeta poslom i gledaju na posao kao na priliku čisto da obezbede novac, ali ne na smisao života, ne na svrhu života. Eto, to je jedna od tih stvari. Veliki su ekstremi, recimo, to je jedna od najvećih razlika kada upoređujete Tajland i, eto, Srbiju. Veliki su ekstremi, u Srbiji postoje neki standard i ovdje su veliki ekstremi, što u siromašu, što u luksuzu. I ne postoji jedan jedinstven standard. Ne vjerujem da ćete naći u Srbiji luksuz, koliki luksuz možete da pronađete na Tajlandu, ali opet ne možete da imate, nema standarda kao što imaju, kao što u Srbiji, u državama Evrope postoje standardi. Eto, to su neke takve razlike koje primetite tek kada počnete ovde da živite. Jer kao turista, kako dođete ovde na 10 dana, 2 nedelje, mesec dana, teško ćete vidjeti takve sitne razlike na ove takve detalje. Mi kad gledamo, pogotovo ajde, i Tajland, ali i uopšteno azijske destinacije koje su poznate kao turističke destinacije, ono što nas iz Evrope, da a evo mogu slobodno tako da kažem, fascinira je njihovo nesnalaženje u njihovo snalaženje u gužvi u tom metežu kako oni funkcionišu. Oni u stvari zapravo, meni se tako čini, žive naš slobodni život koji smo mi živjeli recimo pre 50 godina, na primjer, kad smo slobodno hodili po ulicama i to sve. Sad, interesuje me, nimalo rasistički da se odmah, da odmah kažem, nego interesuje me ovako, ti kao belac kad se pojaviš negde i kad hodaš ulicom, je se osjećaš slobodno, da li je ta gužva, da li te zbunjuje, da li tu ima džeparoša, da li ta gužva u saobraćaju, da ta neka opšta bezbednost, ne mislim sad u smislu tebe će neko sad da napadne odmah, nego prosto to tako deluje sve konfuzno. Je li tebi to sad nakon 2,5 godine konfuzno ili je to samo naš utisak kad gledamo sa strane? Ja imam i dalje takav utisak. Jedina razlika što sam se ja navikao na to. To je jedina razlika. I dalje primećujem sav taj haos, zakon džungle koji nekad vlada na ulicama. Kada spomenete džeparoše, naravno da postoje. Pogotovo u tim turističkim destinacijama, iz jednog vrlo logičnog razloga, zato što je tamo najviše turista, turisti su najnaivniji, turisti najmanje poznaju pravila i kakva je situacija, tako da ćete nam tamo najviše naći džeparoša. Ako izbjegavate, ja lično isto bez nikakve diskriminacije i tako dalje, izbjegavam mesta koja imaju puno turista i gde ima puno stranaca i gde je ta industrija usluga bilo kakve vrste, zato što su tamo najviše, tamna strana mesta u kojem živim. Ako izbjegavate takve mesta, nisi imati nikakvih problema ako živite ovdje. Do sada nisi imao nikakve probleme, da kažem da je negde eskaliralo, da je sam imao neke konflikte sa lokalnim ljudima,
čak plaćam, zavisim od njih, živim od njih, primam platu, sve, zdravstveno osiguranje, tako da za sad nije bilo nikakvih konflikata, ali čuje se svašta. Čitam svašta u vestima, svašta se dešava, ali ja mislim da sve to zavisi od čoveka do čoveka i naravno na nekim situacijama ne možete da utičete na to, to je jednostavno pitanje da li ste na pogrešnom mestu i u pogrešno vreme. Šta je naj... Ne plašim ljude, možda koji ovo gledaju, nije, situacija nije uopšte da se bojite za svoje, za svoje dobro, nebitno da li ste žena ili muškarac, slobodno šetaju, razlika je jedna velika da uvek ima ljudi oko vas, pogotovo pre COVID-a, dok su bili turisti, neverovatne gužve su bile, jako je teško naći mesto da krenete da šetite i da ste sami, da niko ne prođe. Tako da, to je taj azijski mentalitet i azijski način života, generalno, pogotovo Istočna Azija, Jugoistočna, Južna Azija. Mnogo ljudi, puno ljudi na jednom malom mestu, to je način života ovde. Šta je najegzotičnije što si probao da jedeš, da okusiš na Tajlandu? Nekim stvarima sam rekao ne, naprimjer krokodilu, to nisam želeo, iako ga pominju sa, izvinjavam se, porede ga sa pilećom šniclom i tako dalje, to nisam želeo da, ne verujem u to, ali je to deo sastavne kuhinje. Možda najegzotičniji su insekti, škorpije, takve stvari, to je bilo najegzotičnije. Da. Šta ti nisam ekstremista. Aha, nisi, da, dobro. Iako si ušao da, kao zet u tajlandsku porodicu, ipak si zadržao ukuse iz Srbije. A reci mi za mnoge stvari, da. Jel ti nedostaje Srbija? Naravno. Pogotovo, jel, porodica, prijatelji. Jako je teško ako imate veliku porodicu, jel, puno prijatelja. Od kako je COVID počeo, uopšte se nisam vraćao kući, nisam uopšte obilazio nikoga, tako da je već prošlo 2,5 godine, što duže vreme prolazi, sve teže i teže. Što se tiče Srbije, nedostaje mi ta otvorenost prostora, to da nema nigde nikoga, široke ulice, staze za šetanje, to retko ovde možete da vidite, staze za šetanje, da nema saobraćaja, da nema automobila, motora, svi biciklovi kod nas u Srbiji su zamenjeni ovde motorima i sad sve to pomnožite na puta 5, to je broj motocikala na ulicama ovde i čak i deca ih voze. Tako da to je kao biciklo. Nedostaje mi hladnoća, nedostaje mi zima, zaboravio sam kako to izgleda, kakav je to osjećaj, osjetiti temperaturu nižu od 15 stepeni, možda čak i, ajde, možda 18, možda najniže što sam ovde, zaboravio sam kako to izgleda. Taj osjećaj kada je, pogotovo kada imate vreo letni dan, onda kada naleti taj letni pljusak i osveženje, toga nema ovde. Jako, jako retko. Padne kiša, ali i dalje se znojite, i dalje je pretoplo, nema zime, najhladniji mesec je decembar i januar, ali to je kao naše leto, kao sred jula, eto, takva je situacija. To su neke stvari koje mi nedostaju. A što se tiče hrane, jel, ne znam, burek bih volio opet da ponovo živim, da jedem, ne može da se jedin, ako ne znate da pravite sami i da pronađete mesto koje prodaje kore za burek i takav sir, nemojte da probate. Evo, za kraj, Nemanja, htela sam još samo da te pitam, srećeš li Srbe na Tajlandu i kakvi su ti susreti? Postoji jedan za kojeg ja znam ovdje u Pataji, čovek iz Novog Sada koji je uspešan, ima svoj restoran, oženjen je Talanđankom, upoznao sam ga sasvim slučajno, ima restoran koji se zove Chilin, ovim putem ga pozdravljam, imao je i svoj bar, ali je korona nažalost zatvorila, da tako kažem, i nedostatak turista. Jako čudno kada sretnete nekog i pričate srpski na Tajlandu, a da to niste, da to ne govori sami sa sobom ili sa prijateljima, jako, jako neobična situacija. Ima još ljudi koji su sa Balkana generalno. To je ono za što ja znam.
to je taj, za sad, koliko ja znam, eto samo nas dvojica koji su iz Srbije, da žive od Upataje. Verovatno ima još, ima još ljudi koji su u Bangkoku i tako dalje, u drugim mestima, širom Tajlanda. Nije velika cifra, mnogo manja nego, ja mislim da ćete više, mnogo više naći ljudi iz Srbije u možda jednom bloku zgrada u Beču, nego što ćete u celom Tajlandu. Nemanja, hvala ti puno što si bio gost emisije Glas rasejanja. Čućemo se ponovo opet kroz neko vreme, pa da malo pričamo još o Tajlandu. Želim ti da uspeh u karijeri, da nastaviš, da budeš nastavnik i da predaješ, a i da se vratiš za Srbiju sa svojom porodicom. Hvala vam puno i vama želim takođe sav uspeh sa vašom emisijom. Mislim da je jako dobra ideja ovo što radite. Dajte priliku mnogim ljudima širom sveta da prenesu iskustvo kulture i da možda inspirišu i motivišu druge ljude da naprave ovakve slične korake. Hvala vam još jednom na svemu. Hvala Nemanja. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Glas rasejanja. Nama se javio Nemanja sa Tajlanda. Ostanite uz naš kanal i prijatno.